Da li ste vi pravi čovek za privođenje kriminalaca licu pravde? Ili želite da se obogatite na lakši i legalni način? Ili ste možda pobornik one naše stare, neba leba, bez motike? Posjetite Balkansku. Halo? Halo kolega Pavloviću, molim vas dođite kod mene u kancelariju da popričamo o nečemu. U redu kolega, stiže za 5 minuta. U redu. Evo me kolega, izvolite. Sedite kolega. Hvala. Ovako kolega, želim da vas pohvalim na vašem održavanju taksi firme. Hvala kolega, to mi mnogo znači. Da nije vas i vaših saobraćajaca, ne znam kako bi naša država uspela. Hvala vama što nas podržavate. Kolega, kasnije ću vam dati ono što smo zaradili proteklu nedelju. Nikakav problem. Kolega, ako ste završili, imam ja nešto vama da kažem. Izvolite. Nisam baš hteo odmah da vam kažem, mislio sam da mi nećete verovati. Pređite na stvar. U redu. Kolega, šta vam se dešava sa radnicima? Nešto se čudno ponašaju. Ne razumem. Kako ne razumete? Zar vi ne vidite njihovo ponašanje? Nisam ništa primetio, kolega, poslednjih dana. Kolega, pođite samo da vam pokažem u čemu je problem. Evo kolega, vidite o čemu sam vam pričao, uverite se sami. Jao kolega, ja ne mogu da radim. Kolega, ovo se ne dešava od juče. Molim? Da, kolega, video sam ovakvo ponašanje pre nedelju dana. Zašto mi odmah niste rekao? Kolega, meni je jako žao, ali mislio sam da je ovo kratkotrajno. Ne znam šta da kažem kolega. Žao mi je kolega, ali ja sam vam ovo morao reći. U redu kolega, hvala vam puno na ovome, ali trebali ste mi odmah reći. Znam kolega, ali prvi put kad sam ih ugledao mislio sam da su pijani. Ja i dalje ne mogu da verujem da moji verni saobraćajci ovako prolaze. Ne znam u čemu je problem kolega. Ispitat ćemo. Kolege, brzo dođite u sobu za sastanke, veoma je hitno. Kolege, sazvao sam vas ovdje iz jednog razloga. Jedan od mojih kolega mi je se javio da sam se zarazio nekom bolešću. Da li je to istina? Nije. Kolega, ja mislim da lažu i da neće dobro proći po njih. Znam kolega, za nekoliko minuta ima da ih pošaljem na pregled. Pazite ovako kolege, dojavljeno nam je da su ovi jadni ljudi obolili od takozvanih koronavirusa i želim da brzom intervencijom pokušam da ih spasimo. Molim vas, uđite u kancelariju. Ovako kolega Vikor, imamo loše vesti za vas. Vaši radnici su teško bolesni, ne verujem da će preživjeti. Ja ne mogu da verujem da se ovo dešava. Kolega, znate ko je doneo tu bolest? Ne znamo, još ispitat ćemo. Gde baš da upalim TV da vidim što paniču? Dobro večer, dragi slušalci, večeras za vas imamo vanredne vesti, a to su: u našoj republici pojavio se virus pod imenom korona. Naši bolničari rade punom parom kako bi pomogli jadnim i zaraženim ljudima. Tome ove bolesti su sledeće: nedostatak vazduha, kašalj,
povišena telesna temperatura, nesvestica, bol u mišićima i umor. Jedini način da se zarazite jeste da ostanete kod kuće. Apelujem na sve građane, ministre, ostanu kod kuće te zaštiti sebe i ostale građane. Wow, koronavirus. Čoveče, nema šanse. Čekaj, bolje onda kaži prvo. Kolega, kao što vidite, ovo se ne dešava od juče. Brate, čekaj, preskočio si. Kolega, kao što vidite, ovo se ne dešava od juče. Molim! Da, da, kolega, video sam ovakvo ponašanje pre nedelju dana. Zašto mi odmah niste rekli? Kolega, meni je jako žao, mislio sam da je ovo kontra... WTF? Kratkotrajno rekao. Kolegi, sazvao sam vas ovde iz jednog jedinog razloga. Tomislav je jebogat. Tomislav... Brate, upalio mi se. Hvala. Tam klas kontuš. Oks, ima tu van koji se deru u mikrofon. Pa, šta da mu poradim, ajde, nema veze. Ispoči se, biće ti lakše. A Ben, Vilković, sad tu, sad. I onda su shvatili da im i koronavirus ne može ništa, ukoliko se svi držimo zajedno.